Dobar dan, dobrodošli na Vrba Story. Nalazimo se u općini Vitez, a selo se zove Bukve. Evo nam Ibrahima, potkiva konje. Idemo vidjeti kako to Ibrahim radi. Dobar dan, momci. Dobar dan. Hoće li gazda? Evo ide. Kako ste? Dobre, kako ti? Šta ima? Dobro, evo, hoću. Šta se radi? Hoće, dobar dan. Dobar dan. Ko ti ovo pomaže? Ima mi jedan momak od Ozgoj Skravlje. Iz Karavule, dobar dan. Dobar dan. Šta ima, kako si? Dobro ti. Jel ugrijalo? Pa jest. Kako ti na vrućini? Pa neke. Vidimo ovako imate. Dobro je, dobro je. Šta se radi? Dobro je, ne šta... smije ta vrućina. Pa gdje si ti konji? Pa evo ga. Samo njega? Ma još jedan. A gdje je drugi? Eno ga u podrumu. Šta radiš s konjima, kako ide? Pa tako, pomalo. Jel se ove godine išta imaš li posla, imaš li onaj, jesi li kome... Nisam još ništa. Ništa? Nema posla. Slabo posla. Jesi li sebi pokosio išta? Nisam radim štalu, počeo štalu. Čuj, gdje? A ja, ene je dol. Ene je dol. Šta imaš u štali još? Ima krava, ima janje, ima jare. Ide? Eto, volja. Sve stigneš, jel? Volja se. Jesi li gonio konje na Ajvatovcu? Ja sam dao konje na Ajvatovcu. Iznajmio? Ja, nisam ja gonio. Je li bilo što go šuške za iznajmio? Nije, dao sam ja to, dajem halalos. Ja? Ne mogu ja to naplatiti, to je onaj... Što ti nisi išao? Pa ne mogu ja, ba, od malog. Aha, ja od znam. Reci mi onaj, šta danas radiš? Hoćemo ga potkovati. Pa nisi išli nepotkovani? Jest. Pa što nisi pripremio za Ajvatovce? Pa nisam uzao ga ući Ajvatovce i eto sad, a nije nikad potkivao. Gdje mi reci onaj, koliko mu je godina? Pa ima 2-3 godine. A vidi mladi zuri. Pa ja baš dreba. Ždrijebe. Baš dreba odbola. A ja... Čekaj, je li koblo ili konj? Konj, konj. Konj, aha. Ovo je prvo kovanje. Pa jes prije potkivo? Nisam njega nikad. A, pa da vidim kako su ovo grifovi. Ovo je prvo kovanje. I gdje si uzmo grifove? To sam dobio grifove uz njega. Pa ko ti je ovako i navarivo? Pa to je vidija metnuta. Pa dobro, ona je to... Pa radi... se rekliže po asfaltu. Ja. Iha. Evo, potkovica. Kažu, potkovica nosi sreću. E da vidimo kako to Ibrahim radi. Ja. Imaš li sad materijal? Ima, ima. A gdje, zaštalo? Ne, za potkivanje. Ima. Hoditi vam, pogledajmo. E da vidimo kako to Ibrahim radi. Šta im daješ? Evo ček. Sjeno i zub, jel? No. Jaha, ovo sad ne smiješ ni hraniti, ovo je mlado. Ja. Pa mora poludit, drebat će, znaš, drebe. Nije počećeno. Aha, šta mu je ovdje naboj? Jel' ovo karakuć? To je s kamiona kako je sletio i ubio se. Gdje si uzeo? Uzeo u Karavulu. Aha. Koliko košta ovaki sad končić? Pa da ti kažem, ima onoga priješnjeg jednog šarca. Ja? Aha, hoćeš. Ja ga ne da se potkivat, aha. Prvo potkivanje. Prvo kovanje. Ovo je prvo potkivanje. Aha. Polako. Ja. Jeha, zuleha! Pa evo, fine je žabice, jel' ve? No, dobra kopita, bolan. Koji metak, sad malo... Ko je te učio potkivat? Mene! Ja! A mene je učio potkivat život! Pa čekaj, jesi... Treba šta? Biti majstor za ovo, nemoj ga... Ko? Nemoj ga puno. Ja, šta se mi potkovao, ne dao Bog da mi je jedan liko. Ja? Ne baljalo, bolan. Imao bi najveću argelu u svijetu. Aha. Ja soku. Nema mušica, dobre, ne ujedaju ga. Ima oba dova, čekaj. Opa. Ima on mušica. Čuj. Pa jo, nije sam nikad potkivao, pa mu sve. Ja, ne zgodim. Pa mu sve ide na živce. Evo ga. Ajme taj grif. Evo, koji grif? Prvo. Neko, daj mene sami njega sad zalijepi da on osjeti grif. Ja. Daš. Udaraj pliče. Popusti mali, ne. Popusti. Udaraj pliče, nemoj duboko mu ići sa čavlima. Ne. Ajde. Ja. Aha. Ja, sokol. Sokol. Ajde moj. Aha, izmjer je. Ja. A što nisi onaj, što nisi palio prvo? Duboko ti je Ibrahime, obošeš ga. Nije duboko. Obošćeš ga, Boga. Ali ostaću. Evo, sve me zvrka stoji da go bodi.
Znaš li da je se prije palio grif da bude nalegne? Jes, pa nemam jako vaći. Trebao si improvizirat nešto? Ništa ja improvizirat neću. Ne daj na stranu, majstore. Iha. Zuleha. Eto ga. Iha, Zuleha. Iha, bolen. Iha, bolen. Nemoj mu puno zatezat, jel? Dobro je to, sve je to dobro. Sve je to dobro. Potkivanje konja je kao sječenje nokta, jel? Ma, Igori. Vidite da znate da ga ne boli, jel? Ovo, ko ne zna, nek ne dire. Sad. Ko nije radio, nek ne dire. Kako ti na vrućini? Poku. Može li se izdeverati? Moram. Ko te pita? A te ko pita? Mora ili ne mora? A ja? Nego moram. Mislio sam da ćeš prvo sada obrezat oko. Neću dok ne sasićem, molim. Ja? Ja, iha, Zuleha. Neću biti. Sali si ne potripa. Jel u ovom selu samo ti imaš konje? Pa ima još jedan gore na vrhu. Ja? Pa još jedan čovjek. Ono, više nema niko do... Aha. Tamo do Prvojcije, do Vrhovina. Ja? A to do Zence skoro je, do Dobrinja. Kako da nemaš ništa radi sa njima? Pa nemam. Ovi gazde što imaju posla. Ja? Oni su sebi uzijeli mašine. Ja? Pa sami sebi sve radi, ne daj nikom i marke. Oto mi se ovako kunobom. Ja. Neko je li mu malešan grih? Nije tamo. I širok mu. A što nisi žabicu očistio? Neću, bolo, prvo kovalje, ne smijem. A prvo se kovalje? Ma ne smijem, bolan. Aha, ja. Neka konj nauči, privijek. Nek se objekti jedan mjesec dana, dva. Ovo je sada, njemu će biti isto... Samo da i osjeti da šta je to. Ja isto žena kad prvi puš tikla. Jest. Da on osjeti to, znaš šta je. Ja. I kad on to osjetio da kasnije, lako je se zajebavati. Polako da se ne baci. Samo vi njemu držite. Ovako. Eto, tako, salsi. Jes ga uprezao i kako? Nisam. Ništa? Ništa, eto. Pa ti to načeravo uzeo? Načeravo, ja. A gdje si ti one koble što si imao? Jednu utišla si. Su. Otišle su, bolan. Pa umara interesanta stvar, bolan. Ja ne znam šta li već ovaj podrum. Ja? A ovaj podrum sve beton. Aha. Pa se to konji razbali u njemu. Ja. Da. Ja beton nije dobro. Jebimo vraga, kad radiš, dođeš, ako nema sunca, moraš ga dole uznojna uvest. Ja. Ako ima sunca, onda ga ostaviš jedan sat, dva, se osuši, pa onda dole. Mhm. Jel ti popođeno dole? Pa nije, pa beton, sve. Sve beton. Pa ja bolje. Pa bolje mu je vani nego... Pa bolje, ja. Bolje, ja šta je? Ali to kad radi znojna, ne moraš ga ni vani držati. A ja? Da. Je. Znaš ti zidat? Ne znam. Ne znaš? To mi drugi čovjek radi. Aha. Kolika je, velika će biti? 5-6. Pa eto, malena. Ne treba puno tu. To ću. Par konja, krava i tele mora stati tu. Aha. Razumiješ? Sad ti kaži, pokrij se jagarom koliko ima. Pa ja, polako, bit će sve. Jest. Murat naselu ništa. Jest. Ali eto, moraš to voli. Ti izgleda voliš konje i imao posla sa njima ne imao. Ja. Ja. Ja volam to, ti je isto kad se drogeraš. Na drogiro. Postaneš ovisan. No. Ovoga ne planiraš prodavati. Koga? Konja. Pa Boga mi, znaš šta ću ti kazat? Promijenio sam i Haman. Ja. Haman, fino. Onaj, ali kad sam njega uzimao neki dan. Ja. U Čajvetunci. I ovako nije to nikad uprijedato. Ja. Nikad su izdrijebi. Hajme na neko upregnu da vidim hoće li, samo hoće li. Ja. Gore kod tog čovjeka. Jel se pun to? Ma kad smo ga upregli, bolan isto da je 100 godina vozio onaj balvan. A, sunce. Samo sa nage i konji ode. Beričetan izgleda. Reko, daj ga bogat. Daj ga bogat. A tako je bilo, jes bogan. Ne pitaj na cijenu, pa bitno je se namirt. Eno ti reko, naj šarac i bježi od mene. Ja. Moja šarca jednu. Ja. Ali jedno majko svoj. Ti konj vozat sve. Ja. A dok osjeti druge konje, to pobudalo.
Hoće sve srušiti. Za konja, budala. A je. Ne mogu ja to da vera džaba je. Ti oštar alat? Jeste. Jeste oštar, jeste. Koji su ovo čavli? Trojka, čvrka? Čvrka. Čvrka. Malo mi je izgleda da mu je povel grif. To mam širok. Ja. To mam, ja, znaš to, ne voljam nikad je uzak. Pa mu kopicu sjebi. Onda mu dođe isto tista obuća, zna. Ja. Ne voljam ni to. Nego evo, da ćemo probu kopicu dotrati. Biće kopica pro. Mislim da je drugi put kad pod kivo bolje je malo u žar, grif bolje je nalegni. Nego ovako. Znaš šta je, meni se nao to da izvineš gadi. Ja. Pa gadi, dobro, zašto mi se gadi? Ja, što? Pa sad zamisli da ti, da ti ja uzmem željezo pa pricnem na tu ruku. Ali dobro, nije. Pa znam, ali to meni tako to sjeda, ja to ja. Ne mogu. Ja. Faktički, jer to boli. Ja. Njega možda ne boli, a mene boli kad gledam. Ja. Ali miran se čini. A? Miran se čini. Miran. Dobar je. Aha. A pomale je nije. Ne, okej. Okay. Ne treba meni onaj veliki, šta će pa ja ne, balva ne izvlačiti. Ma upi ga asfalt, ne mene ono ovdje, bala. Ja. Eto ja. Nekad, bolje da nema asfalta. Pa, dušo je, nisu ni teški za nas ovdje, bala. A ja? Asfalt njiha povlati. Ovo je onaj pravi bosanski. Pravi naš konj. Ma ja, bosanski konjčić. I šta će opet onaj veliki, sa ovakvom dvojicom ne mene nikako. Je, bolje. Dva lišnjaka orahu vojska. Hoće li kad doći vrijeme da će se vrati ovo konje rađaju? Hoće, Jarane. Vićeš ti cirku za s nama. Ali? A neće sa mnom, hvala Bogu, ja sam naučio. Ja. A šta ćemo s onima što nisu naučili? Ja. Šta ćemo sa njima? Ja. Jesi sadio išta? Ja sam posio. Šta si sijao? Posio kukuruz, kompir, luk, grah. Znaš kako je? Jesi koliko posio? Ono što ti treba, to isiješ. E, daj da mi čekiš. Da mu ja privratim ovo gore. Nećeš ti to privratiti još. Što još trebaš? O, bole. Pa jesi otrpio, jesi? O, bole. Da ti to sine ne privratim. Nije. A što dule prevraćaš? Čemu je razlika? Pa moraš privratiti. A još i moraš. A. Tu, nemoj puno. Opa. To. E to mu je da... Eto je. Eto je jedna. Eto je. Odlično. Mašala što. Ma, ti si ko momak. Oh, hojde bula. Tu se pa drcam. Dobar si, Boga mi. Znaš kako kažem, idemo dalje za iste pare. Ja. Sada druga noga. Sad sljedeća, čekaj, jer nemoj je dizati kovo, ne pribacim gore, momče. Ja. Momke, moram konja gore privlasiti. Džaba ti je dizati. Joj, što je za tigo, majko. Kako ćeš zadnje? Gdje ćeš ovako isto svezat? Ojo, sam gledaj. Gledaj, kaže, i uživaj. Gledaj i uči. Jeste. Neće ova današnja omladna, jele? Kako? Ko je to taj moj, ali duši oni nije ja. Za toga. Ma ja. A ti pravo kažem, ali i... Reci mi koliko su grifovi sada? 10 maraka. Komad. I čavli. 25 feninga. Šta da si plaćao nekoga? Koliko bi ti uzeo za potkivanje? Ja bih ga uzeo 50 maraka. 10 marki i po nozi? Pa jo. Pa jo. To maraka je jednog konja, koja kako god okrine. Pa jo. Grifovi, ekseri. Ja. I majster. To ti uzeo za 500 maraka, kako god okrineš. Pa jo. I koliko mogu dugo biti? Pa po 3 mjeseca treba biti. Ma ja, 3 mjeseca i onda opet. Treba biti 3 mjeseca. Ja. Šta se ovisi sad kako ti potkriješ? Je li prvo potkivanje skida se ranije ili? Pa da ti kažem, prvo potkivanje je sad ovome konju. Ja. I sad njega ne smiješ toliko sići. Ja. Dok on ne obikne na grif da vidimo šta je to. Hoće li se sami rasklapati ili mora? Hoće. Kad vidiš da ona kapa... Pa vidiš da ja to nisam udario duboko, ne smije. Pa ja vidim, majstorski nema. Ne smije, ne bi ga. To je isto kad djeta to bučeš sad prvi put obuču. Bolje bi se isplatilo da potkivaš nego da... Potkivao sam ja neki dan. Ne, drugima.
stoju uzmeti. Pa jebi ga, šta će taj dan, sam uzao stoju i... Eto, tako. Išli ljudi u Najvetovcu. Nek se uradi kako treba da valja. Ma ja. A to sad sve zaviši, sad će čovjek raditi. Ja. Koliko će gond konje. Ja. Znaš, i onda oni proklapaju. A većinom sada vi konji sve to... Više za Ajvatovce, i više... I za Ajvatovce i za ni Štraparijada. Štraparijada, jes, dobro si. O, malo koda drži. Dobro si. Jesi ti ikad išao na Štraparijade? Jo sam, brat. Ja, evo ti se odvali ovamo direkt. Ja, ja, čekaj, drži mama. Sačkaj, pusti ga. Ma šta? Lagano će, sve polako. Jesu okoli. I jara ti. Gdje ti je drugi? Neba u magazin. Jel on sa njim u paru, jesi u parivu? Nije, ovo je ždrijebe, totalno ždrijebe. Ja, a kakav je onaj drugi? Uzo mali sebe. Ajde vidimo. Ja, babo, da imam ja sebi ždrijebe. A jel? Ajde vidimo. Ajde vidimo ždrijebe. Cijelo metni onu ogradu. Pa će li cuko ujest? Da će ogradu metni. Metni ogradu, ali čekaj, će li cuko ujest? Hoće, aj va, sad neće. Nemoj da me... Uuu... Jel dobro svezan? Kako zove Čuko? Beba. Kako? Beba. Beba. Beba, polako, bok. Pašar, ima... Pazi, te ne udari. Neć. Ima janje i jare. I janje i jare skupa. Ja, i krava. Ja. Koliko je ova krava stara? A jesu još špicasti rogovi sunce. Pravilni bodač. Ja. Kako si dao ime ovome? Vidi, ima cvijet naprijed. Putar. Cvijet. Putar. A jer je putast. Jes. Šta mu je to nozit bilo? Pa kako je išao rabetu, pa oni stavljali ni... A ja, ukrasim. Jel miran? Jest. A eto, fino. Jesi ti jašio ikako? Nisam, ja ne smijem. Ja znam da ne smiješ jašiti. A cuko ti je opasan. Kako nisi popodio na kola? Koga? Kola, kako nisi popođio? Ono već praj za sjeno šuplje, bila. A za šuplje? Imam ja sanduk. E, pa sanduk, rekao, imaš. Imam ja sanduk. Pa ti to kiruški radiš, e. Ja. Prag me jesi ikad pio? Nisam. Čuj. U stvari, slagao sam ti. Ja sam... Lažeš. Znaš da se znači da lažiš. E to ti lažiš. A plitko jes, baš pa lažim. Ja kad konj laži. Kako znaš? Fino. On meni kaže da laži. Evo. Ja šta kažeš, jesi jedno vrijeme, jel? Ja sam se napio pred onu jedna kad ću... Ja ne opraštaj. Ja. I nikad više. Joj, majko, draga, da izviniš, govno je, govno. I otad više ali nikad. Ali ja sam onaj, ja sam kad popijem smrdljiv jedno govneta. Što ćem tu? Ali dobro, ti si ovako veseljak, ne vjerujem. Ja sam, pa. Ne vjerujem ja da si bio problematičan. Ja sam. Ozbiljno. O! Nisam volio potući. Ma joj, meni smeta dlaka. Znaš šta znači budala? Eto, ako nisi nikad vidio budalu, mene napiju, bit ćeš najveći budalu. Kad ćemo onda jednu popiti? O, nećemo nikad. Lijepo nam je ovako. Ja. E, vidi sad, onda jesmo kopita puka. A ja vidim. Sad ja to. A još si plit koga potkovu? Moram sad onaj heksar malo dublje ošiniti. Ja, ili da preskočiš? Samo da ga drži. Pa neće, držat će ga ova, ima i 3-4. Jes s ove strane, ali neće s one. Pa dobro, s one, reko onaj, nek preskoči jedno, eto. Evo ga pod nogama tvojim. Neće niko, nećeš ga u šumu da... Jebo li te, brat. Noga. Noga, vidi, sad se opet. Da će opet. Ja. Ja. Stali, daj neksa. Evo. Tako si ne. Ja. Zaveže malo rukom ga pričuva je dozdo. Tako. Odličan.
Od Gavrilovića. Od Češnjina, nije. Nemoj da... Ođa kriješa do nije. Evo kriješta ovdje. Imaš li horme za njih? Ima. Jeha! A lažeš, bavom! Evo ovaj će držati. Do idućeg Bajrama. Jeha! E, soko. Tupat kliješta. Nis tupe. Je sam učio potkivat. Sam. Ima oba doba ovdje po njemu. Sileni, gdje mi nož? Vidi, vidi. Čekaj, evo. Daj se. Broj mi imaš li braće i sestara? Ima. Gdje su oni? Eto jedan tu i dole, najstariji. Ja. Jedan je u Sarajevu, u Vogašći. Aha. Jedan je sestra u Sarajevu. Tri su mi u travniku. Pa koliko vas je to djece? Jedna ovdje gore napkova. Devetara živi. Devetara živi djece. A... Jeste, tata je imao devetra. Koji si ti po redu? Najzadnji. Najzadnji, a... Isprdak. Jesi čuo za isprdak? Ja sam isprdak. Ja je babu. Pa si, jes tamo... Nisam rodio te babu. Ti drži tako, ja ću onih stvari. Imamo u ta osjećaj. Što ja ne vidim to od ovdje. Jesi imao ikad nezgodu s konjima? Ja što sam. Čuj. Jurone, kad me je spucao ovdje, ovo sve razvalio. Čim te je spucao? Pa mogu. Pa kako bo? Puka, pri potkivanju ili? Jebo ti Tysona kako me mazi. Ma Tyson je nula. Ja babo je malo. Vaku. To, lutko moja. Aj sad. A čekaj. Tyson njemu nije ravan, ja nam. Ali vjeruj Bogu da sam ja kriv. Što? Pa pripao sam ja kriv. Pa ja, on se branja i... A pro pripu, znaš što znači pripu? I po sri čela te spuca. Jej, kad me je maznuo u Munjuškoj. Jej, što ja sam ba. Mislio, ne znam ja zosio, ja sam došao u sebi u travnik u bolnici. Čuj. Pa ja bolen. Pa ja sam pripu, rekao, ja na onom svijetu, sve oko mene vijela. Što je ovo, rekao, gdje sam oko djuta, ba 14-15 godina. Ja. Gdje sam ovo svoj bijela, evo. Čujem ja neko govori, kad tamo doktore. Kaže, jedna ga došao sebe. Jo. Jo, si dobar, rekao, dobar je. Dobar sam. Daj, baš, čekat ću dozgo. Čekat? Ja. Omaj. Ja bi gotovo. Dobro. Daleko mi je. Pa je ovako, čuvaj. Jo! Čekaj, ja, soku. Jo. Okolej! Ja, jarac. Jeho, bolan, stan. Yeah. Ima li sad da se ore s konjima? Nema. Slabo, jel? Nema, jedino ja se. Neko zuni, nekad šta ja sam. Slabo. Pravo ti kažem slabo. Ja. A, neko zuni, neko... Ti si na birovu, Ibrahim? Nisam. Čuj. Nisam. Nego? Bio sam ti ja na birovu, pa me prebacili po zdravstveno nekako na tu boračku organizaciju, šta ja znam. Ja. Ja totalno imam zdravstvenu, ja imam li. A dobro, imaš li primanja kakvi? Ne imam ništa. Po što ste prebacivali? No, nemam pojma. Je se javio redovno? Koliko je bio na birovu? Bio sam Puno? A bio sam, hej. A eto ono... Kako ću ti kazat, otišao sam i jedna, vratio se. Ja? Ima na birovu. Uh-huh. Eto, birovu, i onda nam put me prebacilo tu. Uh-huh. A tu boračku, šta ja znam? Ja. Yeah. Kako je, šta je to, ne znam. Uglavnom yeah. Imam zdravstveno u to. Ja, reci mi, Ibrahim, jesi ikad mislio digni sidro otići negdje? Nisam nikad. Nisam nikad. Što? Pa ko ću, bila? Ko ću? Znaš to, možda bi mislio... Da se zaletiš, ono, sezonski... Jedno... Slušaj, možda sam i mislio, ali nisam, ne mrš. Ja. Yeah. Imao oca i mater sa sobom, obudve invalidi.
ja. Onda mi se nađe ovaj mali. Ja. I on invalid. Nema ko. Ne, ko će? Ma rekao, nisi imao nikoga da malo brine. Ma ne, neće, ma ko će, ko će? Ja. A ko će? Pa rekao, bar par mjeseci, pa malo... Ma da se kad kaže, da sam i mislio otići, ne mogu. A ja? E onda sad, pomrši oni, ja ukopo. Ja. Sve to, ovaj mali ostao vavi. Reci mi ovako, Ibrahim, iskreno. Ja. I kako si zadovoljan sa životom? Ja. Pa znaš što ću kada, kad pogledam sve šta se ljudi rade, šta ljudi sve imaju, šta rade, kako rade. Ja sam prezadovoljan. Ja? Znaš što sam prezadovoljan? Što? Pa zaspijem mirno. A ja? Zaspijem mirno. Ha. Spavaš ko beba. Ma ko? Hajde, ba, kada stano kažem, kada ga zarokam, ja ga i zarokam. Poredi ti kuće i mene. Ja nemam pojma. Finog si sna. Onda, ti krediti, bolam, pobili ljude. Ja. To nema spavanja. Ti nemaš ništa kredita? Ne, imam, ja. Je li možda što ne možeš digniti ili... Nije, nisam ga nikad ni volio. Pa dobro, nisi volio, ali rekao, je li ti bila neka ta potreba da... Ma jes, 1000 puta. Ja? Jes, brate, 1000 puta, ja svaku. A opet živ čovjek sve privredi. Pa eto, šta sad, Bože? A ja? Šta Bože? Pa more, more. Samo mi je, eto, najveći, što ono kažem, zrt mi je, krivo mi... Kako ostala, braće i sestra, kako oni žive? Dobri, dobri, volam sve. Pripomogne ilko? Ma niko, oni žive duše. Čuj. Ma kakvi. Tu će oni pomagat mene, kad nisi tilo svoje rotelje, što će mene pomagat. A ja, ima i tam. Ja, soko, dignu, slobam za nogu. Soko, noga. Pusti. Odlično, odlično. Kako ste vi, gospođo? Dobre, kako... Jel ugrijalo? Dobre, jes. Kuda vi? Sabi... Ode malo pološi kravi i... Janetu i Janetu. Aha. Odakle je gospođa Ibrahima? Gluha Bukovica. Gluha Bukovica. Ja. Koliko je dugo Aškovo? Dva puta se sasao, treći put je odvo. Sašao ja malo nakon, ono, da nam kažu, malo pobjegu s linije. Ja. Yeah. Kad je ona na vode. Šta radi na vode? Vodu pa, grabi. Prala haljinku, šta li je? Ja. U reko je ne. Ja nju ođe odmah na vodu. Ko fol da snapi vodi. Ja. Nisi ni žedan, ali... Aha, pa zima, nič mi si zima. Ja. Tamo vam šuš muš. Hajde u kuće, hajde u kuće. Ljuto bio jednoj sa njom. Bio drugi put. Ja. Treći put, brate, meni. Nijem ja to više kad. Os. O, što ti hoću? U drugi broj me to, je li to prerano bilo? Nije, a nije. A u šta ćete živati? Koliko si imao godina kad se ženio? Pa eto, to je bilo 95. Kad je bio potpisan... 20 i nešto godina. Ono, kad je bio potpisan, ja, Dejton. Ja. E, to je to bilo. I? Ušta kući, eto nas i dan danas. Kad je, s kim si živio? Kad se je doveo u kući? Pa, u taci mati mi. Ja. Kako je ona reagirala? Ko? Pa, ona je sve, bolam, to je naučila, bolam. Jel? Ma rob Boži. Aha. Ma rob Boži i Boga. Moram nju pitati. A vidi, bolam, kakva je sitna žena. Ja, a ti ovako vidim. Gledaj, gledaj. Po finu, vidiš, sigurno finu ti kuva, Boga ti. A znaš šta ću kao? Ja. Boga mi je već od onog Vlašića. Jel? Kako ono ima, gospođa? Rukija. Kako? Rukija. Rukija, gdje se ikad pokajala što se udala? Nisam, brat. Ozbiljno? Nisam, Boga mi. Koliko ste dugo u braku? Od 95. Je li... Jesi ikad rekla, a što se uda za tebe, nisam, Ibrahim? Nisam Bogan. Nikad se nisam pokala ni minuti. Znaš što si pala pa te tako brzo pa osvoji? Treći put. Ma i on je glavan bio. Jel bio glavan? Pa i sad je Ibrahim momčina. Pa voli. Jel, kad si bio mlad? E, to ćemo. E, kako danas slušali danas? Dobre, mašala. Ne... Što se ti tako brzo uda? Pa nisam... Koliko si imala godina kad se udala? Bila sam ja punoljetna. Punoljetna? Ko što je i on, ja. Brat je bio, svoje učinio, brat mi poginuo, ja. Aj, znaš, donjela sam. Ja. Tamo, vamo, oči. Koliko vas je otac imao u kući? Vas, djece, ja. Petara. Petara? Petara, ja. Koja si ti po redu? Pa, treća. I znači, i dan danas voliš i brat. I danas dan. Ja. Samo nas more... Kad pomrijemo zajedno i ja, to ja, je ja. To. A vam što se tiče, niko ne mara. E, to je bitno, to je bitno. Mora vidjeti tu sliku kad si momak bio mlad. Vićeš, vićeš. Žališ li šta za mladosti?
Čekaj, je li bilo puno žena? O, bio, joj, bilo je svega i svačega, bola. Pa mnogo sam, sela sam, žena sam tio. Čuj. Ju sam Boga, nisam tio. Što nisi? Hajmo gore da malo odmarim. Hajde odmore malo. Hajmo malo gore. Vruće je, bo. Hajmo opcu će na sunce.